Dobrodošli na veče Boema, u čast 50-godišnjice naše škole. U čast velikoj, dubokoj, ljubavnoj patnji. U čast poezije, muzike, vina, cigana i kafana. Dugo ste čekali na ovo. Nek krene južni tok kroz naš krvotok, gospodo. Njena obaviju, predajte joj se, iako vas mač skriven među perima njeni može raniti. Jer kao što vas ljubav ovenčava, tako će vas ona i razapeti.
Kao što se penje do vaše visine i miluje najnežnije grane što trepere pod suncem, tako će ona sići do korena vaših i protrešće ih i žila kojima se za zemlju drže. Ljubav ne uzima ništa sem sebe i ne daje ništa sem sebe. Ljubav ne poseduje, niti može biti posedovana. Jer ljubav je dovoljna ljubav. Da vam ja kažem, ljubav je univerzalna migrena. Svetla mrlja u pogledu koja zamračuje razum. Simptomi prve ljubavi su mršavost, ljubomora, spore zore, predznaci i noćne more, osluškivanje udaraca, očekivanje znaka, dodira njegovih prstiju u mračnoj sobi istraživačkog pogleda. Budi hrabar, ljubavniče, možeš li otrpeti takav bol od bilo koje ruke do moje? Jednu čašu držim u ruci, lako je otvoriti, i ja su koja može postići tu finoću izradu. U usne, koje su otvorene ruže, u vrat, vilinski vitak i beo, i nema tog dragulja koji ne bi poželeo da na njemu vise. U duge, pravilne lukove koji se dižu na bregovima njenih dojki. Tamo sam pogledom i češnjom najčešće boravio. One su prošle sve, a
a ostale netaknute. Tvoje detinje grudi, tvoj najnevidniji deo tijela. U stomak, gladak, baš nas po površini, a ispod, vatra i grč. U tvoje tišine, kada si me znam napuštala, i ko zna gde i s kim letela. U tvoje bure, koje su dolazile iznenada, sa nepoznatog komandnog mesta. Ti si plima, ti si oseka. Dohvatiš sve što poželiš i uzmakneš brzo, da ne bi i sama bila uhvaćena. A ja sam samo čovek, između plime i oseke tvoje ljubavi. Čas beskrajno, beskrajno bogata, čas pusti siromah, kome je sve blago isteklo kroz prste. Volim je, i to je stvarno. Ta žena moja bila. Ma gde? Ima ko mesto bilo? Malo, malo je kuću kad bi našao. Dovoljan bi bio jedan mali tepih. Dovoljan. Čak i suvišan. Ma gde? Ima kom gradu bilo? Bilo bi dovoljno da imam policu i svoje knjige. Ženu koja me ne voli zbog para. To bi bilo dosta. Čak i suviše. Thank you.
ima muža. I poklonili ste mi dva sjajna bisera. Dirnuta takvom vašom pažnjom, prišila sam ih na bluzu od crvene svile. U carskom parku diže se gordo stanište moje porodice, moj muž je kopljanik u dvoru blistave svetlosti. Znam dobro da je vaša namera čista kao nebeski zrak, ali moj je zavet jedan muž u životu i smrti. Vraćam vam blistave bisere sa dve suze nalik na njih. Zašto vas nisam upoznala kad još nisam imala muža? A da čujete moju priču. Bila je tako lepa one večeri i tako vedrih očiju. U smeloj igri dopustila je da joj skinem s ramena belu maramu. A kad je noć preko nas spustila svoju crnu zavesu, postao sam još odvažniji. Ali ona mi se istrže. Istrže i reče: pričekaj do sutra. Drugog dana kad sam je sreo, bila mi je još divnija. I ja, uzdrhtavši od sreće, rekao joj: sićaš li se sinoć šta si mi obećala? A ona mi na to odgovori: mutne reči što se kazuju noću, danju gube svaki smisao. I osmehnuvši se blago, rekla mi je na rastanku: budi strpljiv i ne gubi nade nikada, moj Đorđe. Oh,
kosticom. I niko ne vidi na njoj tvoje prste kad je vratim kući. Maleno dugme je opet ušiveno i zakopčani su svi snovi visoko do vrata. Ja ovu haljinu nežno skidam. Ja ovu haljinu još pažljivije oblačim. Ona za mene moć mađije ima. A tako bih volela da tvoje ruke na njoj mogu da pokažem svima. Skroz noć danu
sibirski sneg dok me polegli dižu i srca nam stežu u roptanju dugu. Anđele radosti, da li znaš za tugu? Dobri duše, znaš li kad se mržnja rodi? Stiskaju pesnice, teku suze žuči. Dok osveta zove i dušu nam uči i sve sile svoje i sposobnosti nam vodi. Dobri duše, znaš li kad se mržnje rodi? Anđele lepote, da li znaš za bore? I strah od starenja i grozne li žalosti? Dok čitaš mrsku tajnu odanosti u očima strašću što oduve gore, anđele lepote, da li znaš za bore? Anđele pun zdravlja, da li znaš za vatru? Kad duž zidova sumornih bolnica ide tromim hodom bledih iznamica, što za suncem žude dok telo ne satru, anđele pun zdravlja, da li znaš za vatru? Anđele svetlosti, sreće i miline, i kad budem na umoru, pronaći ću zdravlja iz mirisa što se iz tvog tela javlja. Nek molitva tvoja u nebo se vine, anđele svetlosti, sreće i miline. Bravo! Ako
Ipak nešto toplije. Ja sam ti sve vratila. Nemam ništa tvoje. Uzeo si svoja pisma i svoje fotografije. Hajde, pogledaj me, pošto se rastajemo sada. Ali molim te, bez suza. To bi bilo glupo. Treba učiniti napor, zar ne, da se desi čudo i da za trenutak postanemo oni od nekada. Naša dva života bila su data jedan drugome zauvek, a sada ih ponovo prisvajamo i odlazimo svako na svoju stranu, svako sa svojim imenom. Da ponovo započinjemo da lutamo. O, sigurno, bit će nam teško. Neko vreme. A onda će doći zaborav koji razrešava sve te gobe. I postojaću ja. I postojaćeš ti. I bit ćemo među mnogima dve osobe. I tako uskoro postaćeš deo moje prošlosti. Srešćemo se slučajno na ulicama. Gledaću te ne prilazeći ti. Ti ćeš prolaziti u novom odelu koje ti ja nisam kupila. A onda se nećemo viđati dugo vremena. A moji prijatelji će te obaveštavati o meni. A ja? Ja ću pitati za tebe. Za tebe koji si bio život moj, lepota i večnost moja. Kako je on? Bravo!
kovačica sa korpom punom neprodanog cveća. Ali ovog puta me pustite da budem srećna. Ništa se nije desilo nikom. Sve što se dešava je da sam srećna sa sve četiri strane srca. Dok hodam, spavam ili pišem, što da vam radim? Srećna sam. Srećna sam što dišem i što on diše. Srećna s vazduhom, zemljom. Srećna s tobom, tvojim usnama. Srećna. Kao Hermes stari i s njim Afrodita,
stopi se u meni strašću tvojom celom, da sam iznemognem pod vitkim ti telom i da duša moja najzad bude sita. Kad pomislim, draga, da će doći vreme, kad za mene neće postojati žena, kad će čule moja redom da zaneme i strasti da prođu kao dim i pena, a da će još uvek pored mene svuda biti mesečine za kojom se žudi i mladih srdaca što stvaraju čuda i žena što vole i voljenih ljudi. Riknuo bih, draga, vrisnuo bih tada kao bik pogođen zrnom posred čela, što u naporima uzaludnim pada, dok iz njega bije krv crna i vrela. Upij se u mene, zagrljem jednim, ko groznica tajna struji mojom krvi, krepko stegni moje telo, nek se smrvi i daj mi poljubce za kojima žedni. Može kume, kako ne bi mogla. Ali
Patrnu ljubim ja. Mesto dajem, spustite je, Hristo dajem, okvite je. Daj još jednom, Patrnu ljubim ja. Stavi mi prstenje srebrno i na rukice bitke. Sakri mi jednu svesku i komad olovke, jer ne zna se šta nas tamo čeka. Ako umreš pre mene, u životu našem, ko zna šta nas sve čeka. Priznaću ti najzad, samo si mi ti bio ostao. Poljubit ću duge prste s njihovom nežnošću tamnom i tvoje srce koje mi je svetlilo u danima strnjom. Posle toga bit ću spremna. Šta bih ovde radila bez tebe? Dušmani će me pamtiti dugo i prijatelji će me zaboraviti. Opet će svetliti ukrašene pozornice i spektakli na njima. Žao mi je samo što neću videti kralj. Ali čućemo zato kako semenka uzdiše. Kako jedan beli koren zemlje razmiče. Kako podzemne vode poje i neguju. Kako poput deteta gleda i raduje se svetu. I kako stabljike živahne ispravlja. I mene i godine da pokrije, i ljubav našu da sakrije, najzad od tuđih očiju. Bravo! Thank you.
ako ne volim. Prošla je ljubav. Stišale se strasti. I ljubav s njima sve bliže kraju. Drugčije sada tvoje oči sjaju. U njima nema ni sile, ni vlasti. Ja čujem. Naša srca biju tiše. Tvoj stisak ruke nije onaj pravi. Hladan, bez duše, bez vatre i krvi, ko da mi zgaže. Nema leta više. Za društvo nekad ne mari smo mnogo. O sebi samo govora smo dugo. Ali danas, ljudi, danas, sve je drugo. Danas smo mudri i pričamo vrlo malo. I jako malo. Prošlo je leto, mutna jesen vlada. U srcu našem nijednog slavuja. Tu hladan vetar, svele ruže ljulja. I mrtvo lišće pohumkava brada. Bijale takve vragolije,
I što si ti hteo, to je bila i njena želja. Eko. Provodio si svesni da. Sada te ona više neće. I ti si kao bezuman. I ti njoj reci, neću. Ne idi za onom koja beži. Ne budi nesrećan. Već imaj nepokolebljivo srce koje će sve da podnese. Istraj, s Bogom, devojko. Već je jako očvrsnuo svoju dušu. I neće doći da te traži, niti da te moli, kada ga ti odbijaš. A ti, ti ćeš plakati, nesrećnice, kada niko neće pitati za te. Teško tebi. Kakva te sudbina čeka? Ko će te sada posećivati? Pa ko je taj kome ćeš ti biti lepo? Koga ćeš voleti? Misliš li da će se govoriti da si ti nečija? Koga ćeš ljubiti? Čije ćeš usnice gristi? A ti, Jakove, budi odlučan i istraj! Večeraš, mrvice sa stola ne skupi prstima.
već stoljnjak ti da istreseš, a ne žena tvoja. E, sam je rekla. A plata kad ti dođe? Ženi svoje da kupi šećer, bobone, daje bre nešto slatko. Da bi ti se novci zasladili i umnožili. A... Šta će meni da ostane? Je to tvoja gospođa? Ma ne mari za to. A, je to tvoja gospođa? Moja gospođa. Lepa gospoja! Lepa! Gospodine, ženi svoj da kažeš da ne troši novac čim stigne. Ne prenoći bar jednu noć u kući. Pa zna šta ti tvoja zemka reče. Ako ćeš imaš i ti nešto da potrošiš. I men da daš, jao! Tvojim očima, lepo devojče! To glasi. Al sreće u ljubavi nemaš! Put te vodi na razne strane. Lutaš, da se skrasiš ne možeš! Velike škole si završila. Treba bre da se udaješ, gde su da rađaš? Treba. E, već i ovo belo svileno naranče. Stano da ga nosiš. Odiš da spiješ, da se umiješ, njim da se obrišiš, ovu basnu da rečeš. Ova svila od Boga mi bila. Ja se umivala, a dragog snivala. I on mi došao, čim mesec prošao. Ko četres noći. I on ti mora doći. E, a vi bojemi, kažete se, a? Kažemo, sve zemka vidim zna, a bolj da ću ti. Thank you.
nikom nisam pričao. A i vama smem da pričam, tek kad san sklopi dečije glave ruse i kad goluždravi Vlašići o zebu, ratar i njegova žena sastanu se u čardaku ni na zemlji ni na nebu. Ove ruke što su vazdan milovale gvožđe, sad na njenim vrelim bedrima viore, ratar ljubi ko da mulja grobđe. Vrelim ženu ko da njivu ore. Mlada noć pocepa svoje ruko carsko i stari bog sve zvezde izbeči, kad ratar posle oranja na štalskom tavanu svoju ženu raščereči. Pa kako? Leva ruka mu brsti na beloj glavici, oštri zubi oru na brdu orlovce, ova desna ruka vična biću i zdravici češlja crnu ovcu u dolu vranoću. Kad se ora norač po trbuške pruži, povilenile bi sede starice, kad bi znale kako ratar pluži, mnoge bi carice bile ratarice. Ratar ljubi tako kao da ratuje, kao da ruši zidove na tesnoj ćeliji. Ratar vodi ljubav kao da argatuje u nekoj dalekoj zemlji dembeliji kod uče na vodenici. Gledao izlazak sunca s prestola ljubavnih klupa. Ko ne ču iz celja u predvečerja, ona zvona svečana, sa dečana i studenice,
neka dođe u Ljišku banju da vidi prelepu vanju. Kako se kupa u svetlucovom viru, dok zikavci umiru kod Radojkove vodenice. Ej, pa ona na sebi nema. Šta? Ni prstuče, ni gačice. Niš. Pa mi se damari istajnu ko praćkice. I zavitlaju mi um i srce preko bostana i paprike na neko užareno srce nasred mora i Afrike. Ej, pa kroz mene kipte biserne pene pomiču urođenički splavovi i riču prašumski lavovi. Pa izlazi iz mira haljine u nemir vode i granja, ko sunce u ljubičastoj daljini svitanja. Telo joj bije kao medenice, prskaju bedra ko lubenice. Krv šumi poput zrele pšenice, gori i gora strista izvora. Plavom kao po zastavom okupljaju se ko? Pastiri, oficiri, kovači, lekari, lekari, pekari, apotekari, studenti, đaci, razijalci, svi. Zbog njene mene čoveku prskaju vene, oko nje lete rakete i padaju planete. I tvoj sjaj tamni, veliki sunčani svete. A ona! Gordo se pljuštka i ljuška, ko strasna, prekrasna lađa, kao da se na ovom svetu osim njenog kupanja, a on baš ništa ne događa. Sebi prvo dete. Da nas vidite samo kako jedno na drugo kidišemo. Kao u doba očeva granate, poljupci lete, pljušte, lete. To mi rešavamo pitanje svetsko. To se mi sa čovečanstvom solidarišemo. Ženo moja, pojmiš li šta se noćas u ovom prozaičnom sobičku zbiva? To mi iz ničega, to mi oko ljubaca gradimo čoveka, živa čoveka. Koliko poljubaca treba za prćast i nosit samo taj veličanstveni izvor slina. A koliko ljubavi za ruke,
rebra, noge, a tek za one stvari. Ženo moja, hrabro jurišaj na me, čak i kada sam ovako nezgrapan i čupav. Ne štedi poljubce za budućeg fantastu, poljubce za našeg sina. Tako je! Thank you.
igra jedno srca. Kad bi mogo ja bi sve da negde u nama postoji ljubav kao univerzalna migrena što Danka lepo i Mira nas podsjeti da ljubav ne traži ništa od sebe i ne daje ništa osim sebe. Hvala joj na kreativnosti, hvala joj na strpljenju, hvala ti što si nas podsjetila da ljubav nije ovo jesene lišće koje je pala. Kome? Moj portparol. U ime svih bojema koje si ovde večeras okupila. Ovo je sve iznenađenje. Šidara Miranita vam se zapaljuje i poklanja vam knjigu Moj stari grad, čiji je autor večeras naš gost, gospodin Mirko Marković. Svetla pozornice se gase, zavesa se spušta. Nije slučajno što završavamo ovo veče pesmom Tome Zdravkovića. Njegove pesme su znale da dirnu ljude svih generacija. Tome Zdravković je otišao u večnost, a mi, boemi, zajedno s vama, dragi gledaoci, odlazimo u novu 2014. nadam se, bojemsku godinu. Kad kažem bojemsku, mislim na druženje, razgovor, prijateljevanje, muziku, ples, igru, na uzvraćene i neuzvraćene ljubavi. Ne zatvarajte svoje srce. Ljubavna patnja i svaka druga patnja jasno vam kaže, živi ste. Oh,